你过去咯。Είσαι ο Φίξο, θα έχω. Αρεντάσου είναι μισή. Ναι, Βασιλιώτη. Αναλιώτη, μισή, όψτε. Εγώ εδώ. Πιτσάνιο, είσαι, α. Είδε νέκδου, στέτ. Είδε, δεν το έχω. Ερντανά, ουνό. Está el danas. A mí sí mono. Da idemo kod one. To jest kod onoga čoveka, ono što. Za ono. Pa mislim. Nije danas, ali to mislim za neki dan. Pa mislim, što si sve tako uparadio? Da se ne mislim, nemoj da se ljutiš, ali... Teo sam da vidim kako mi čuo ti. Mislim, čuo ti ti... Znači, danas je... generalna proba. Da ne glumite negde? Mislim, ja sam na radnoj akciji igrao Hajduk Stanka. Ma jo, kakva gluma, nije to, nego... Mislim, da Gojlo i ja treba da idemo kod jednoga čoveka, nešto, to što, mislim, neće da vi pričamo. To kad bude bilo, to ima da bude čas i... Pa i ti si, Radaši, ne treba da častiš. Dobra prilika je bila. Plac, hektari, 2 hektara. Kaki plac, bre? Placku. Mirno! Na mestu, bueno! Ha? Ma to? Kaki plac, šta? O, Milašine! A pazi ovo sam, pazi ovo. Vojnik Milašin Raković, izviđačka baterija. Šta ovaj priča? Kaki plać, šta? Milašin. Napije kafana, ja plaćam. Ko te voli? Primjeno. Svaka čast. Bravo, Milašin. Tako je li? A, nije još za bacanje. Nije, kako je za bacanje. Idi ga. Thank you.